Ja bih na početku podsjetio da projekat koji mi sprovodimo u saradnji sa opštinom Beočin kao nosiocem projekta i nevladinom organizacijom Centrin iz Beograda u svojstvu partnera, koji je deo projekta koji finansira Evropska unija kroz program Exchange 5, a koji kontroliše Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu, a sredstva nam je prosledilo Ministarstvo finansija, koje je isto tako kontrolor celog projekta. Znači, i zahvaljujući Evropskoj uniji, mi smo u situaciji da kroz drugu fazu projekta imovina lokalne samouprave, važna karika lokalno ekonomskog razvoja, praktično uradimo kompletan popis imovine opštine Šid. Kroz sve faze koje smo do sada prošli, mi smo se trudili da što potpunije, sve obuhvatnije svu imovinu našu popišemo, a ovih dana vršimo terenski popis, zatim procenu stanja objekata na terenu, iz prostog razloga što kroz dugi niz godina određeni deo objekata sigurno više nije u funkciji, pa nam je to na terenu pokazatelj da određeni objekti treba da budu izbrisani, kako mi to kažemo, iz evidencije nepokretnosti, odnosno iz evidencija kako službe za katastar nepokretnosti, tako evidencije koju ćemo mi imati nakon završetka ovog projekta. Danas naši popisivači idu na teren u naseljena mesta Ljubu i Bingulu. Popis je objekata visokogradnje po našoj toj nekoj evidenciji. Mi u ta dva naseljena mesta imamo nekih 17 objekata, a kažem, negde ako uzmemo sve podatke koji su vezani za taj popis, kažem, visokogradnje, one koja je za nas interesanta, zato što je to nešto što se sigurno najlakše može na tržištu i prodati, odnosno ponuditi za prodaju, to su stambeni objekti, stambene zgrade, poslovni prostori, imamo i određeni broj objekata javne namene, toga imamo negde oko 340 objekata po evidenciji. Kažem, mi smo ovih dana pri kraju tog nekog popisa, posle toga će biti kontrola svega toga. Inače, popisivači na terenu, sem što uzimaju sve podatke vezano za te objekte, vrše i slikanje tih objekata, tako da u dokumentaciji koju ćemo posle imati, tačno ćemo znati o kom se objektu radi. Ja se nadam, kažem, da ćemo u tom nekom roku koji nam je ostao da završimo ovaj deo posla, pošto, kažem, projekat se ne završava sa ovim samim popisom, kažem, i nakon toga ide migriranje baze podataka u centralni registar Direkcije za imovinu, zatim imamo određene aktivnosti vezane za knjigovodstvenu procenu objekata i tako dalje, o čemu ćemo sigurno vaše gledaoce i dalje obaveštavati u nekom narednom periodu, ali, kažem, što se tiče tog nekog popisa objekata prevashodno visokogradnje na terenu, to je sad u ovoj fazi.